Kažu, budi iskrena od početka. Tako je, i treba. I zato mu lepo reci da nisi spremna za vezu, ali nemoj nigde da ideš. Iskrenost je najlepša kad ne menja ništa u tvojoj situaciji. Kažeš, ne želiš ništa ozbiljno, ali se čujete svaki dan, viđete redovno, delite priče, noći i planove koje liče na vezu, samo bez odgovornosti. To je modern kompromis, emocije na rate, obaveze na čekanju. I on pristane, jer misli da ćeš se predomisliti. A ti ostaneš jer ti odgovara pažnja bez definicija. Dvoje ljudi koji glume da znaju gde su, dok oboje čekaju da onaj drugi promeni pravila. I zapravo niko tu ne laže. Ti si rekla istinu. On je čuo ono što je želeo. I tako nastaje odnos koji traje tačno dok neko ne poželi više. I zato ostani nespremna za vezu, ali prisutna dovoljno da niko ne ode prvi.